Ovako izgledao početak 5. februara 2008. Hapšenje Dragana Džajića, zbog kamera koje su sve snimale, tada nazivano najvećom sramotom srpskog pravosuđa. 4,5 godine kasnije Dragan Džajić postavljen je za šefa radne grupe koja bi trebala spasiti Crvenu zvezdu, nakon čega usledilo finale slučaja. Predsednik Nikolić je abolirao Džajića. Viši sud u Beogradu na narodnom ročištu treba da konstatuje da je Džajić aboliran i da nastavi da sudi preostaloj trojici u tom procesu, Vladimiru Cvetkoviću, Milošu Marinkoviću i Ranku Stojiću. Zahvalnost predsedniku što je na taj način prekratio muke gospodinu Džajiću. Ostaje gorak utisak da i druga dvojica saradnika, dakle gospodin Cvetković i gospodin Marinković, nisu abolirani, ali opet ponavljam, to je stvar gospodina predsednika, njegovo ustavno pravo i zakonsko pravo, i on ne, mislim, nije dužan da polaže račune zašto je to uradio. Taj gorak ukus bit će izbrisan onog trenutka kada gospodin Cvetković i gospodin Marinković budu oslobođeni od optužbe. U Srbiji ima više suđenja zbog sumnje u malverzaciju u fudbalu. Poznata pevačica Svetlana Ražnatović priznala je krivicu za malverzaciju FK Obrić dok je bila u njegovoj upravi. Osuđena je na kućni zatvor i vraća 1,5 miliona evra. Nekadašnjim funkcionerima Obilića, Dragiši Biniću i Jovanu Dimitrijeviću, treći put je odloženo suđenje takođe zbog sumnje u malverzacije. U toku i suđenje Zvezdanu Terziću, nekadašnjem direktoru AFK Beograd, optuženom za slična dela. Ukoliko se nekome na teret stavljaju ista dela ili pak gotovo slična dela koja su na teret stavljena Draganu Džajiću, a Zvezdanu Terziću se stavlja na teret upravo isto krivično delo, u tom smislu mislim da sudija, naravno neformalno i nezakonski, ali neformalno može ceniti takvu jednu odluku i na kraju krajeva to će biti stvar postupajućeg sudije. Advokat Dragoljub Todorović smatra da je abolicija tokom suđenja veoma čudna i kaže da ne zna da je u Srbiji do sada bilo sličnih primjera. On smatra da ovakvim, kako kaže, riskantnim mešanjem predsednika u sudske poslove, Džajić nije dobio priliku za satisfakciju. Ja smatram da je mene Džajić pitao, ja bih ga posavetovao da to ne prihvati, jer ostalo je, koliko ja se razumem, koliko ja znam, ostalo je vrlo malo da se završi taj postupak i da on dokaže da ima sudsku presudu da je nevin. A ovako, navlači hipoteku, opet se tu da se sumnja, drugo navlači hipoteku političke garniture koja ga je abolirala. Todorović dodaje da Dragan Džajić sada neće moći da traži naknadu štete od države jer nije pravosnažno oslobođen. Džajić je nakon hapšenja u pritvoru proveo 4 meseca.